Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Kako smo uopšte došli na ideju o terminu etno u seoskom turizmu? I šta je to što nas pleni da danas sve više posećujemo turistička mesta sa odrednicom etno? Da li je to naselje koje se gradi u seoskom ambijentu ili selo sa starim, većinom napuštenim kućama? Kada malo bolje razmislimo, to je naša kultura, naše nasleđe, naša istorija, sve ostalo su veštačke tvorevine, koje će možda jednom u dalekoj budućnosti postati etno sela. Podno planine Rtanj, na brdu iznad Boljevca, već se desila etno kuća Stanojević. I kad kažem etno, verujte, mislim u pravom smislu te reči. Ovi vredni domaćini, porodica Stanojević, čuvari srpske tradicije, uspeli su da učine jedinstvenu stvar u seoskom turizmu Srbije, a to je da u potpunosti opravdaju naziv etno. Ujedno svojim gostima pružaju vrhunsko gostoprinstvo koje može poslužiti kao primjer ostalim domaćinstvima širom Srbije. U narednih 30 minuta sledi priča o etno kući Stanojević. Za one koji dolaze iz Beograda, etno kuća Stanojević udaljena je 208 km ili nešto više od 2 sata lagane vožnje. Najkraći pravac vodi autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja za Paraćin. Dalje pratite oznake za Zaječar i Bor, da bi posle 48 km skrenuli za varošicu Boljevac, prošli kroz centar mesta i na narednoj raskrsnici skrenuli na levo u pravcu oznake za mesto Valakonje. Posle 100 metara pojavit će se prva tabla sa oznakom za etno kuću Stanojević. Ubrzo još 2 i za nepun kilometar stižete na željeno odredište. Dobar dan, Stanojevići. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Izvolite. Lep dan za još lepše domaćinstvo. Pa imamo sreću. Očekivali smo neke leteće tanjire, ali i rakija je sasvim okej. Etno domaćinstvo Stojanovića možda nije naučno-fantastično, ali jeste fantastično. Žiko, vi ste glavni krivac za ovu lepotu. Recite nam kako je nastalo sve ovo što vidimo. Hvala što ste došli kod nas i dobrodošli. To je planina Rtanj, puna vanzemaljaca. Ovo je Timočka krajina, ima šta da vidite. Ovo je grad Boljevac, centar Vasione. Vidjet ćete svašta. Dobrodošli još jednom. Izvolite, poslužite se. Da li ovako dočekujete i vanzemaljce ili samo nas zemaljce? Izvolite našu rakiju koju služimo gostima. Iskusno mogu da procenim da je ovo šljiva. Čujem da je rakija nagrađivana. Da, ovo je rakija koju proizvodi naš komšija, koji već ima nekoliko zlatnih medalja i koji mi rado služimo našim gostima. Ajmo, uzdravlje. Živeli i dobrodošli. Živeli i dobrodošli. Živeli. I da se lepo družimo danas. Naravno. Deco, živeli. Ova šljiva vredi svake nagrade. Brava. Prava, domaća,
Nije tačno da u istočnoj Srbiji nema odlične rakije. I u Boljevcu. Da, u Boljevcu. Žiko, predstavite nam članove vaše porodice. Pa evo da počnemo mog prvenca, sina Zorana, snajka Mika, stari unuk Luka i naslednik Paja, Pavle, koji je dobio imenu po mom dedi. Da ne gubimo vreme, dajte da vidimo gde mogu da spavaju zemaljci i vanzemaljci. Slažemo se, dobrodošli, izvolite, a ostatak snimanja prepuštam snajki Miki. Ali ja ipak mislim da pre obilaska smeštaja ipak treba da probate jedan pravi rtanski doručak. Izvolite, poslužite se. Šta mi teško? Ajde, izvolite. Ajde, izvolite. Ajde, pajkane, idemo, krećemo. Domaćini, već su mi oči gladne. A koliko vidim, u etno kući Stanojević snajka Mika vodi glavnu reč. Vodi glavnu reč. Evo, izvolite. Miroslava, šta je ovo što vidimo na trpezi? Sve ono što može da se nađe na našem terenu i u našem okruženju. Ovde imate naš specijalitet koji mi stalno služimo, to je čapkano. U pitanju je kačamak sa domaćom slanicom i mladim sirom. Ovo je proja, gibanica, kačamak koji ide uz dodatak sa prženom paprikom, paradajzom i crnim lukom. Mi to zovemo prženo. Takođe domaća slanina, domaći sir i domaće tortilje. Gazda Žiko, vi kao stručnjak sigurno znate šta od specijaliteta možemo naći samo ovde. Pa mi nismo poznati po mesu, već smo poznati po testeninama i prirodnim proizvodom. Zelje, koprive, sira, koji čist domaći sira, prženice, krofnice. Mi smo to po tom delu proizvoda poznati. Imamo čast da upoznamo i autora rakije, koja nas je kupila pri samom dolasku kod vas. To je naš komšija Ljubiša Vidulović koji je počeo pre par godina, on će lepše to da vam 7 godina, da vam objasni o svim ovim njegovim rakijama koji imaju i veliki broj zlatnih medalja, koji je na takmičenju. Ljubiša, poštovanje, već ste nam objasnili. Šta je glavni začin recepta za vaš eliksir? Da li je to ljubav? To je preduslov vrlo bitan. Normalno i nauka igra značajnu ulogu. Znači, onaj tradicionalni način nije dovoljan da se napravi kvalitet, nego je neophodno da znači i nauka uzme svoje učešće u tome. Vidim da ste profesionalac u svom poslu. Zašto baš Vatra u imenu? Rtanjska vatra je ime firme, inače su rakije Dunja, Dunja Barik i Šljivovica. I sada od skora radim travaricu sa biljem srtnja. Čim je travarica pravljena od travki srtnja, sigurno ima i neka lekovita svojstva. To su trave koje su uglavnom za unutarnje organe. Znači, rtanjski čaj, kantarion, iva, nana, hajdučka trava i lincur. I nema korone. Ne. Da nazdravimo još jednom, kad je sve tako zdravo. Ko sam ja da se bunim? Živeli. Živeli. Domaćicu smo malo zapustili. Šta nam preporučujete, Miroslava? Ajde, možda nešto lagano, a to je ova pita sa zeljem, koju je Žika nešto ranije išao da bere. Znači, ipak imate kakvu takvu pomoć. Namuče na dušu. Odličan početak, ali valja popuniti ovaj prazan prostor u tanjiru. Ovde je ono pravo livatsko zelje. I pita sa zeljem bi odlično išla sam da probam ovaj sir. Može. U ovim krajevima se ne skida kajmak. Ne. I onda bude punomasan. Jeste, to je punomasni domaći sir. Ovči. Pa što ne rekoste, ja ga obožavam. Boga mi, odlično. Jeste li vi ovo meso sušili? Da, imamo tu pučnicu i tu. Ovo izneto je sve vaše, domaće. Zelje, kopriva i koja je treća biljka ovog svetog trojstva? Srembuš. Sremuš. Sremuš je poznat deo po Sremušu. Fenomenalno. Je li ovo vaših ruku delo? Sve kravo. Recepte nećemo odati, jer mora uživo da se proba. Ovo je rapsodija mirisa i ukusa. Nešto što se ne propušta. Tako je. Ovaj ovčiji sir je izuzetnog ukusa.
A izneli ste jelo sa specifičnim nazivom čapkano. Zašto? Da, to vam je čapkano. Mi ga zovemo tako i verovatno svi ostali zato što ide od svega po malo. Malo kačamak, malo sir, malo domaće slanine. Pa da čapkamo. Samo izvolite. Kako ovo lepo i izgleda, dragi moji Stanojevići. Žao mi je gledalaca. Krenuće im voda na usta. Moram da kažem da prvi put jedem ovo jelo. I unapred se radujem što ću da probam. Ma ljudi, nemam reči, a zadatak mi je da pričam sve vreme. Znate kako deca ne vole kačamak? Pa ovaj bi usisala. Jeste i ovo sami napravili ili ste imali asistenciju svekrve? Zajedno u svekrvenu pomoć smo to sve zajedno spremljale, ali ja moram da kažem da je to jelo koje se svakom našem gostu dopalo. Da li je stranac, da li je naš domaćin iz bilo kog krajeva, svi su ostali onako baš oduševljeni tim jelom. Ovo je rtenski doručak, bolje reći rtenski doručak dobrodošlice, nešto što nudite gostima kad dođu. Da. Majko mila, kako li izgledaju ručak i večera kada je ovakav doručak? Smeštaj kod vas je jedna posebna priča. Gledaoci će uskoro saznati i zbog čega. Samo da pazim da se ne zanesem u uživanju jer nas čeka još puno toga. Slažem se, ali možete i da odmorite kod nas ako... Vrlo rado. Ajmo još jednom uzdravlje. Valja se. Živeli. Ajde, živeli. Ja sve sam prazno. Živeli. Rtanski doručak u etno kući Stanojević sa pogledom na rtanj. Jednom rečju, savršenstvo. Miroslava, vi ste ovde šef smeštaja. Tako je. Šta imate sve na raspolaganju u vašim smeštajnim jedinicama? Ovo iza nas je etno kuća koja služi za izdavanje. Ona je iz 1936. godine. Ima 4 smeštajne jedinice sa po 2 ležaja. Od toga su 2 zasebna, znači odvojena kreveta, a 2 su bračna. Jedna interesantna priča je da smo uradili da kuhinja bude zajednička kako bi se svi naši gosti družili i provodili neko vreme zajedno. Da li nastaju i prijateljstvo ovde? Da, kako da ne. Ako ne, međusobno uz našu pomoć svi su ovde prijatelji. Naše smeštajne jedinice su baš onakve kako mi želimo da opišemo i pokažemo onako kako je naša zemlja Srbija i kako je naše poreklo i naše srpstvo. Kako bismo izbjegli da svaka naša smeštajna jedinica ili uopšte naš smeštajni objekat bude kao i bilo koji drugi u zemlji Srbije, mi smo to oformili tako da on izgleda napravi jedan mali muzej gde čovjek može da dođe i da tu spava. A vidim imate i ambar, pretvorenu... Ambar je isto iz 1936. godine. To je pretežno bio ambar, koš koji je služio za kukuruz, za smeštaj kukuruza. Sada je pretvoren u smeštajnu jedinicu i ja mislim da će to jako da se svidi našim gostima. Hajde da predstavimo ono što ste pričali. Pa ovo je pravi muzej sa dušom. Vidi se da ovde postoji velika priča. Kao što sam vam i malo pre rekla, naša etno kuća odiše baš onako punim tim tradicionalnim stvarima koje su, kako mnogi kažu, baš za muzej, a ne za ovakav neki vid smeštaja, ali smo mi htjeli baš da dočaramo i pokažemo našim gostima kako to izgleda kad spavate možda u krevetu iz 1886. godine ili nešto starije, kako je to izgledalo kada su naše bake peglale možda sa ovakvom peglom ili se grejali na ovakvom šporetu. Sama kuća čuva prvenstveno našu tradiciju neku i našu neku ljubav prema starini, a pre svega je možda i ova kuća negde gde je bio neki presedan gde je i sam Žika zavoleo tradiciju, starinu i eto, on gaji ovu kuću zato što je i sam u njoj i odrastao, eto, to je uspio da prenesi na sve nas. Sam izgled kuće, kako spoljašnji, tako unutrašnji, je ostao prosto netaknut kakva je i kuća bila te 1936. godine. Zidovi su molovani, zato je možda i sama izolacija tako je takva. Ovo na zidovima mi ne liči na tapete. Ne, to nisu tapete, to je onaj stari način krečenja, odnosno valjkom rađeno. Kao što vidite, slike u etnoj kući su
slike naših predaka. Ovo je svekar moj Žika sa babom i dedom koji su ga očuvali baš u ovoj kući. Ovde postoji jedna naučno-fantastična simbioza. Jeste, uspjeli smo da spojimo Dražu i Tita, pa eto, ako nekada nisu bili zajedno, sada ovde kod nas jesu. Kao što sam vam i rekla, naši gosti stvarno spavaju u jako starim krevetima, kao što su ovi iz 1886. godine, za koje gosti kažu da su u stvari jako udobni. Kako izgleda spavati ovde? Je li to kao u onom filmu Noć u muzeju? Da li ste imali neke nedoumice kako će to da ispadne? Nedoumice svakako postoje. Dolaze gosti koji, na primjer, nisu uopšte razmislili sami sa sobom da li žele da budu u ovakvom nekom smeštaju ili ne, ali kao nešto ih vuče da ipak vide, da pogledaju, da probaju. Nijedan gost od nas, ja moram da kažem, nije otišao da nije bio zadovoljan. Na svakog nešto od ove starine ostavlja jedan veoma, veoma poseban utisak i to je što ja mislim da je nešto što se pamti. Verujem da je za pamćenje. A za ove sobe je zaslužen svekar, gazda Žika. Jeste, moj svekar Žika, on je neko ko od detinjstva voli ove stare stvari i starinu i koji je godinama to skupljao unazad i gde su se svi donekle smejali zašto on to radi, zašto on to čuva. Eto, sad je to uspeo tu svu ljubav da prenese i na sina i eto, na mene kao snaju. Eto, i mi to pokušavamo da prenesemo na našu decu. Ali svakako, pre svega, svi smo mi jako zadovoljni kad naši gosti koji dođu i budu ovde i kad od nas krenu zadovoljni sa osmehom, a pritom se još i vrate kod nas, mislim da je to nešto što treba svako da doživi. Da vidimo i ostatak muzeja. Pardon, smeštaja. Ajde, izvolite. Zajednička kuhinja. Početak svih dobrih stvari. Jeste. Kuhinja je urađena zajednička baš zato da bi se naši gosti družili, jer ja smatram i svi mi da je prvenstveno prijateljstvo na prvom mestu i da tu treba da se druže i da se okupljaju zato da bi mogli da dele stvari i kao što sam i rekla da razmenjuju neka svoja iskustva. Kao i sa vama domaćinima. Jeste, kao i sa nama. Mi baš volimo onako da se družimo sa našim gostima i posvećujemo im punu pažnju jer kako oni međusobno, tako i mi sa njima razmenjujemo svoje iskustvo. Za ocenu na Bookingu bi vam svaki student pozavideo. Jeste. Skromnost je vrlina, ali morate da se pohvalite malo. Jeste, to je na 160 i nešto recenzija. Ocena, pa kao što sam i rekla, to sam i ranije napominjala da mi smo jako blizu i mi bukvalno živimo ovde sa našim gostima i ako se oni ne osjećaju kao da su kod svoje kuće, kad mi već tu, onda to stvarno nema smisla. Mi njih primimo baš onako kao naše članove porodice. Da vidimo i šta ima u nastavku u ovoj smeštenoj jedinici. Da, ovo je smeštena jedinica sa bračnim ležajem, kako ova, tako i ova iza nas. Obe sobe su oslikane starom tom tehnikom, odnosno rađene su valjkom. Soba isto odiše nekim starim stvarima koje dotiruju još iz davnina. A ni ovo nije sve. U nastavku je prostorija koja je isto smeštena jedinica sa bračnim ležajem. Takođe odiše tim nekim starim slikama na zidu i tim crtežima koje su rađeni valjkom. Naravno, Tito je tu. Vi ste pravi čuvari tradicije. Izgleda da je ovde ljubav bitnija od novca. Da čujemo sad nešto i o čuvenom ambaru. Da, ambar je urađen ove godine. On je isto iz 1936. godine. Kao što vidite, on ima svoju terasicu. To je za one goste koje vole i žele da imaju svoju privatnost. Evo, izvolite. On je urađen onako nešto u sklopu modernog i tradicionalnog. Ipak smo i tu gledali da sačuvamo te neke stare stvari od zaborava i ja mislim da ga prvenstveno one i krase. Da li su i grede muzejski primjerci? Grede su postojeće, znači to su stare grede, eto, iz 1936. godine, koje eto stoje i krase sad ovu našu smeštenu jedinicu. Ovaj kutak je dušu dao za dvoje putnika. Da, ovo je prostor za dvoje. Eto, to je za neki vid i za one koji ipak žele svoju privatnost. Bravo, malo ljubavno gnezdo. Jeste.
Kupatila ipak nisu iz 1886. pretpostavljam. Kupatila u svim našim smeštajnim jedinicama jesu moderno urađena i one dotiraju ipak iz 21. veka. Krase i njih, eto, neke te stare, prvenstveno drvo, kamen, jer to je ono nešto što pokazuje i nas. Kao domaćine. Tako je. Ovo je stvarno nesvakidašnji smeštaj koji nema cenu, ali ipak neka cena postoji. Cene naše smeštajne jedinice u etno kući su 3.000 za 2 osobe sa doručkom, gde deca mlađe od 5 godine ne plaćaju. Za svaki vid neke duže rezervacije mogući su popusti. Naravno, u tom paketu, u tom aranžmanu nudimo kafu, rakiju, vino i te neke napitke gratis. Ne naplaćujemo svojim gostima, to je naš poklon u znak dobrodošlice. Cena smeštajne jedinice u Ambaru, ono što smo videli tamo, je 6.000 za 2 osobe. Isto tako, deca mlađe od 5 godina ne plaćaju, jer deca tog uzrasta mogu tamo da borave. Zorane, priredite nam jednu katarzu za gurmane. Da, tako je. Gosti naši koji su većina gurmani, moram da napomenem, vrlo rado koriste ovaj deo u sklopu domaćinstva. Ovde imamo tanjiraču koja se koristi za pečenje ribe, krompira, imamo takođe ovaj kotlić. Tu se kuvaju gulaši, spremaju se čorbe, takođe roštilj ovde imamo, ovde da se sedne, da se popije rakijica dok se sprema roštilj ili šta god da se sprema. Pa još na tronošcima. Tako je, kako je nekad bilo. Ne samo zato, nego što su odlični za varenje. Da, upravo ste. Takođe ovde imamo jedan šporet, mali smederevac, na kom se kuve kupus, pasulj u grnetu, tako da ko voli, vrlo rado koristi spoljnu kuhinju. Čujem da imate prijateljski restoran sa kojim sarađujete kad na red dođu ručak ili večera. Predlažem da se upoznamo sa onim što oni nude. Može. Ja mislim da tamo sigurno nećete poći gladni. Da vidimo. Krenimo. Restoran Panorama, restoran sa dugom tradicijom. A u kuhinji glavnu reč vodi gospođa Milica, koju svi znaju pod imenom Ljubinka. Ljubinka. Izvolite. Vredne ruke Ljubinke, kuvarice restorana Panorama. Dugo vi ovo radite. Da. A ovo mesto bije glas da ima jedan od boljih roštilja u ovim krajevima. Ima, najbolja je gurmanska pljeskavica, im pravimo mućkalice, kačamak, Panorama ćebap po izboru gostiju, sve specijalitet našeg kafarne. Ova gurmanska je posebna. Šta sve ide od sastojaka? Tu ide bibera, ide crni luk, se izmeša to, onda se na roštilju peče, pa se kačkavalj peče, slanina na roštilj i jaje preko. Sve to ide? Sve to ide, sad će da vidite. Pa zato je i gurmanska. Da, to je gurmanska, da. Ali za mirisa? Za mirisa. Nema greške. Slaninica pravo na roštilj. Da se peče, da. Znači, ovde mi radimo 41. godina, kako otvoreno ovde 80. godine. Gosti su svi zadovoljni kad dolazi, niko do sad se nije žalio. Taman posla. Da. Spremamo sve što po narudžbini košta naruči i tako. Sarađujete sa domaćinstvom? I sarađujemo sa domaćinstvom Stanojević Žiku, on uzima od nas narudžbine, dostavimo tamo hranu njegovim gostima, dolaze i ovde na ručak, na večeru. Mesimo lepinje domaće, sami mesimo. To se zove produktivna saradnja. Kuvamo i hranu, imamo i kuvanu hranu i roštilj, tako sve. Znači uvek ste spremni? Uvek je, da. Na gotovs. Da, tako. Pregršt sadržaja etno kuće Stanojević predstavlja mlađi Stanojević, domaćin Zoran. Zorane, vi ovdje imate jedan pravi muzej. Pa jeste, tako je. Ovo je muzej koji je u sklopu etno kuće Stanojević.
gostima je na raspolaganju, gosti ga vrlo rado obilaze, tako da izvolite vi da vidite našu kolekciju malo. Ajde, pratim vas. Na prvi pogled ovoj vašoj kolekciji bi i veći muzeji pozavideli. Pa hvala na lepim rečima, šta drugo da kažem. Muzej je porodični muzej, možemo da kažemo slobodno. Dugi niz godina sakupljamo stare stvari. Otac je krenuo sa tim pre nekih 20 godina i svaki dan nešto novo ubacimo. Šta je vaš motiv za ovu divnu tradiciju? Pa čuvamo tradiciju, pre svega tradiciju našeg naroda, tradiciju ovog kraja samog, Timočke krajine u suštini. Ima tu starih stvari koje su vrednije, koje su manje vredne, ali svakako za nas imaju veliki značaj. Rekli ste mi da ovaj sto ima ozbiljnu istoriju. Da. Ovaj sto, znači, bili su procenitelji iz muzeja i odradili su procenu, star je preko 500 godina i potiče iz doba Osmanlija, kada su bili na ovim prostorima. Sto je jako, to je jedna od zanimljivih stvari ovde u muzeju. Takođe, ovi noževi gore koje možete vidjeti na ognjištu, znači, isto je rađena je procena na osnovu korice, rukohvata tačnije, i star je preko 700 godina. To je takozvani turski jatagan. Isto je nađeno na ovim prostorima. Je li ovo za nevaljale goste, ove bukagije? Vidite, to je, znači, ovi okovi, to su originali okovi za noge. Potiču iz Timočke bune koja je krenula ovde u Zaječarskom okrugu 1883. godine. I tako da ima tu isto dosta oružija. Naprimjer, ovo je nemački šlem, čuveni njihov luger, oprema Drugi svetski rat. Ovo je neka engleska puška i naravno neizostavni Tito. A u drugom delu je i rekonstrukcija trapezarije. Tako je. Ovde imamo sto gde gosti, ukoliko žele, mogu da ručaju, mogu da večeraju u ovom ambijentu i uglavnom to i čine ovde zato što vraćaju se u prošlost i lepo se osjećaju ovde. Tako kažu. Šta je sve ovo oko nas? Na zadnjem zidu su sigurno porodične fotografije. Tako je. Ovde imamo, na primjer, šta je isto zanimljivo, ovo su kalupi za šešire koji su se nekad koristili. Ovo su kalupi za opanke, narodna nošnja. Tako da imamo tamo neke stare pegle, stare telefone, svašta nešto. Takođe, šta bih izdvojio, ova peć, ona je stara preko 120 godina i dalje u funkciji. S obzirom da mi slavimo slavu ovde, krsnu slavu Sveta Petku, ložimo, znači, nju i ognjište i tako gremo ovu prostoriju. I dalje u funkciji vrlo lepo radi. A šta imate da nam ispričate o galerijici? Tako je, u sklopu muzeja imamo i galerijicu. Ove slike koje su ovde izložene, naš komšija, bolje rečeno prijatelj, izlaže kod nas. Gostima je na raspolaganju, gosti vrlo često razgledaju, naravno i kupuju pre svega slike. Imamo tu ikone, imamo slike prirode, pre svega rtanj. Takođe, šta bih još napomenuo, naš komšija Slaviša Trijelović koji je izradio ove slike takođe se bavi duborezom. Tako da imamo neke drvene skulpture u dvorištu koje takođe neke su na prodaju, a neke su samo izložbeni deo. Čim se vratim u Beograd, svima ću preporučiti ovaj muzej. Zorane, ovo je vaš lični raj koji delite sa gostima. Da, napravili smo pre par godina sezonski bazen koji je takođe gostima na raspolaganju u sklopu smeštaja je. Imamo tu, koriste ga obično deca s obzirom na malu površinu, ali i starije osobe takođe koje dođu kod nas. Ovde imamo ležaljke, imamo letnjikovac, lepo je tu da se sedi, da se roštilja. Takođe, iznad bazena, gore u šumi, je vidikovac, takozvani letnjikovac za nekih 20-ak osoba. Ima izvedena struja, voda, znači može gore da se opeče i prase, jagnje, da se skuva kotlić, roštilj da se opeče takođe. I jako je prijatno preko leta hladovine od drveća u šumi. Pogled sa ove tačke na rtanj je neprocenjiv. Da, pogled je baš lep, pogotovo kao danas kad je vreme lepo sunčano, pogled je vrlo lep i prijatan. Za uživanje prosto, samo za uživanje. Imate opasnog psa čuvara, retrivera Badija. Da, to je naš ljubimac, dugogodišnji ljubimac. Maza, gosti su ga razmazili, svi ga hrane, maze i služi ujedno kao i atrakcija maloj deci. Ovde imamo staru radionicu gde je izložen alat, starinski alat, svakojakog alata ima. Takođe, gostima je na raspolaganju kafanica.
Unutra u sklopu kafanice je pečenjara. Gosti je najčešće koriste preko zime kad su vremenski uslovi. Kad je kiša, sneg, onda obično sede tu, ume da se popije, da se proveseli, da se posluša muzika. Jako lep ambijent. Takođe starinski uređeno sve unutra. Ovde je opravdano dočekati zoru. Tako je, bilo je i toga, bilo je i toga. Prirodno okruženje opštine Boljevac, odnosno etno kuće Stanojević, nije škrtarilo na atraktivnim sadržajima. Ključni je uspon na planinu Rtanj i njen vrh Šiljak, koji se nalazi na 1561. metru nadmorske visine. Do vrha je moguće doći obeleženim stazama sa različitih strana, čak i bez pomoći vodiča. Ipak, penjanje u zimskim uslovima se ne preporučuje početnicima, planinarima bez iskustva i opreme. Pored uživanja u prirodnim lepotama Rtnja, gostima etno kuće Stanojević preporučujemo i obilazak Bogovinske pećine, jedne od najlepših u Srbiji, kao i obilaske manastira Krepičevac, Lozica, Lapušnja, koji su sagrađeni u periodu 13. i 14. veka. Stanojevići, vaš posao nije lak, sigurno je bilo iskušenja. Kako ste se upustili u ovu avanturu? Pa ja sam skupio ove stare stvari svuda gde sam išao i sređivali dvorište. Ideja da se pokrene taj seoski turizam je bio Snajke Mike. I ona je krenula s tom idejom i tako smo nastavili. Miroslava, za koje stvari si ti krivac u ovom raju na zemlji? Moja inicijativa je bila baš u tome zato što sam pre svega videla ljubav u Žiki koju on ima i da je on sa velikim entuzijazmom to radio, sakupljao, gde su i ljudi koji su dolazili čisto u obilazak kod nas shvatili da je to jako lepo što on radi, gde se i njima to svidelo. Tako da sam ja donekle tu imala ideju da pružimo mogućnost i onima koji možda nemaju tu mogućnost da vide, da možda mogu da svrate, obiđu nas i da se upoznaju sa tom nekom tradicijom Srbije. Možda su ljudi iz našeg okruženja i bili malo sumnjivi onako po tom pitanju da li ćemo mi da uspemo, ko će uopšte da dođe da obiđe Boljevac, šta tu može da vidi, šta mi tu možemo da ponudimo, ali sada smo, ja mislim, možda jedni i od preteča u tome gde su i naši prijatelji i ljudi iz našeg okruženja krenuli da se bave turizmom i nadam se da ćemo malo po malo, eto i mi, i sam Boljevac da postane neka bolja i lepša turistička atrakcija. Koji je značaj ove magične planine za vaše domaćinstvo? Prvenstveno turisti koji dolaze kod nas, dolaze kako bi obišli planinu Rtanj. Zato što je on, ajde da kažemo, jedna od najvećih znamenitosti ovog kraja, cele Timočke krajine. Ima stranih turista, ima naših turista, ali svako dođe sa željom da se popne na vrh. Neko uspe, neko ne, ali svakako utisci su uvek pozitivni i uvek se vrate nazad. Ovde ima svašta da se obiđe. Šta fali ovom savršenstvu da bude još savršenije? Pa putovi su nam u odličnom stanju. Prvo do našeg objekta, drugo do Bogovinske pećine, koja je stvarno lepa pećina, koja je duga 6 km, oko 500 i nešto metara osvetljena. Ali prilazi su u lošem stanju. Mi samo smatramo da možda te neke znamenitosti koje uopšte opština Boljevac može da ponudi u svom sadržaju, da treba oni da se uključe, da srede kako bi to izgledalo još bolje nego što jeste. Priroda je dala dovoljno, sada je na njima nešto da učine. Koji su vaši planovi za budućnost? Ovo je savršeno, ali vidim da neprekidno radite na poboljšanju vašeg domaćinstva. Vi ste mlađi pa kažite. U suštini, kao što ste i sami rekli, više od ovoga sami ne bi trebali ni da se širimo, zato što je ovo nešto gde smo mi uključeni baš onako porodično i gde sve to radimo iz srca. Sve nešto više od ovoga mislim da bi bilo i previše za nas, a i da to onda više ne bi bilo to. Odrazilo bi se na kvalitet. Baš to, a nama je baš to na prvo mesto. Šta biste vi posavetovali vašim budućim kolegama, pošto se vidi da ste majstori svog posla? Neka proba. Pa jedini uspeh je u tome, znači da to bude sa ljubavlju, da ima volju pre svega, pa sve onda ostalo dođe samo. I samo strpljenje ne može preko noći.
Bitno je da se ne gleda koristi svega ovoga, nego da se ipak širi nešto drugo i da se pokaže neka pozitivna energija i prvenstveno lepota našeg kraja. Domaćini, vidim da ste obezbedili i one na kojima svet ostaje. Pa Božje zdravlje, ako nastavi, ako hoće. Ili će da ide u zidar ili da bude turista. Zdravo, budući gazda Pavle, koliko imaš godina? Kaži koliko je? Ovde nam je iznenađenje od prijatelja iz Panorame. Ovo posluženje bi trebalo da bude nelegalno, jer nas tera da sve pojedemo. A to ima posledice. Šta nam je sve ovo? Pa, oni imaju svoje specijalitete. To je ta čuvena gurmanska pljeskavica, tavče sa kobasicom, Panorama ćevap i tajna restorana. To je ovo jelo tajna restorana koji domaćin gazda restorana ne otkriva. Naravno, imate i naoružanje koje pomaže u borbi sa ovom trpezom. Da. Pa da započnemo obedovanje sa vinom. Da nazdravimo. Može. Živeli. Živeli i dobrodošli. Živeli. Bolje vas našli. Živeo Pajo. Pa vama je i vino izvrsno. Otvara apetit, boga mi. Miko, da vas zamolim, dajte tu gurmansku, a za ostalo ima mesta u tanjiru. Evo, izvolite. Hvala. Ovo se teško pravi, ali lako jede. Svaka čast. Zato su se ovde s pasuljem čekali vanzemaljci. I možda probate tu domaću pogaču. I to ima. Ali je prebranac, svaka čast. Moram odmah sa pasuljem i parčence ove dimljene kobasice. Ona i pasulj ko yin i yang. Sad je na redu ova gurmanska. Bože dragi, šta je ovo? Kako su dobro uklopljeni svi sastojci. Trude se. Probajte i tajnu restorana. Znate šta mislim? Da tajnu restorana sačuvamo. Gledaoci da se uživo uvere. Ajde da ostane tajna restorana. A nama da se ne hladi. Ajde. Domaćini Stanojevići, retko kad se desi da doživimo baš ovakav ugođaj, baš u svim sadržajima koje jedno seosko turističko domaćinstvo može da pruži. Vaš odnos prema tradiciji je posebna čar. Želim da vam se zahvalim za vaš muzej, bolje reći vašu etno kuću. Zahvaljujući vama, ona je legat čitavog našeg naroda. A ja želim svim našim gledaocima da preporučim od srca da vas posete. I jedva čekam da se ponovo vidimo. Hvala i daj Bože. Hvala I na dođite lepim nam rečima. opet. Hvala. Hvala što ste izabrali nas. Čast nam je bilo upoznati vas i u gosti. Svako dobro. Doviđenja. Hvala i vama sve dobro. bolje. Hvala još jednom na poseti. Vidimo se uskoro. Vidimo. Prijatno, srećno. Ćao, Pajo. Srećan put. Dobro. Dođite nam ponovo. Prijatno.